Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Današnji video posvećen je giveaway-u povodom godinu dana postojanja mog YouTube kanala. Ovim putem želela sam da se zahvalim svima koji me prate od samog početka. Proletalo mi je ovih godinu dana. Nisam bila toliko posvećena svom kanalu prošle godine zbog privatnih obaveza i uz posao zaista jedva sam sve stigla da uradim šta sam trebala. Ali od nove godine mislim da sam i više nego posvećena, zaista češće snimam, češće uploadujem videe, sigurna sam da ste to primijetili, uživam u ovome, zaista ovo je ni započeto kao moj hobi, što još uvijek i jeste, i ovo je moj izduvni ventil, što bih ja rekla. Uskoro mi stiže još jedna veoma važna uloga. Jel, u životu, ostvarit ću se kao majka za manje od mjesec i po dana, čini mi se. Tako da ću napraviti naravno malu pauzu, ali sigurno ću se vratiti snimanju. Mnogo od vas me to pitalo, pa sam želela u ovom videu na to pitanje i da odgovorim. Zaista, nadam se da ću se brzo uštositi i uspjeti da uskladim sve obaveze sa snimanjem. Tako da, hvala svima na svim prelepim komentarima koje mi svakodnevno pišete, što na društvenim mrežama, što na ispod YouTube videa. Hvala vam i na kritikama, znam da vas jako nervira kada diram kosu, ali to sam ja, 26 godina to radim. I zaista mi je jako teško da prestanem, prosto to je neki moj tik i to sam isto ponavljala bezbroj puta, ali dobro, mogu još jedan put. Tako da, do sada mislim da je to bila u suštini najčešće pisana kritika na mojim društvenim mrežama. Tako da sam htjela i to da kažem. Hvala vam svima na predivnim porukama. Ja se stvarno trudim da svima odgovorim. Mislim da to i činim. Tako da, htjela sam da vam s ovim putem zahvalim tako što ću napraviti mali giveaway. To su prosto, ovo je zaista znak pažnje. Nešto što mogu da vam poklonim. I nadam se da nekog usrećim. Ovaj put ću usrećiti 3 osobe, ja se nadam. Budući da treba uskoro i da se preselim i kao što već znate, čekam bebu, imam zaista milion obaveza, tako da ovo što sam skupila, nadam se da će vam se dopasti, da će vam odgovarati i da će zaista neke devojke ili momci, nikad se ne zna, biti zadovoljni. Tako da, sada ću da vam predstavim šta ćete to dobiti u ovom giveaway-u. Pravila za učestvovanje ću naravno ostaviti u opisu videa, ali želim da kažem da ovaj put zaista neću ograničavati koliko puta možete da učestvujete. Znači, na svakoj društvenoj mreži gdje budem objavila fotografiju, to su Instagram i Facebook, povodom giveaway-a, kao i ispod ovog videa, možete ostaviti koliko god želite komentara i tagovati koliko želite osoba. I ja ću putem random.org sajta odabrati 3 dobitnika ili dobitnice. Možda neko učestvuje i u nečije ime, tako da to bi bilo to. Sve ću naravno ostaviti ispod videa da ne bi sad gubile vrijeme i da se ne bi zapričavala sa tim tehničkim stvarima. Tako da, prva nagrada je nešto što mi se jako dopada i što sam nedavno otkrila, što želim da i vi isprobate. Biće ovaj Baileys and Harding Midnight Fig and Pomegranate Gel, odnosno losion, recimo, za tuširanje. On ima, čini mi se, 500 ml i u ovom je prelepom roze pakovanju sa šljokicama. Naravno, neću ga otvarati, već ga možete vidjeti ovako upakovanog. I uz njega paleticu
novu od Maybellina, The 24 Karat Nudes. Ovo su neke šljokičave nijanse, snimit ću vam izbliza. U svakom slučaju odabrala sam baš ovu iz prostog razloga što stiže lepo vrijeme i leto i meni se trenutno najviše dopadaju, kao što možete pretpostavljati da vidite, sedefaste, šimeraste senke, tako da to sam želala i za vas, tako da to bi bio drugi deo poklona. Treći deo je nešto o čemu drvim, što bi se reklo, pa skoro godinu dana, čini mi se od prošlog aprila i bog zna koliko puta sam spominula na svom kanalu, a to će biti dva batera za telo ili ti putera za telo od Majem prirodne kozmetike. Mislim da su, jedan je da aroma vanila, a drugi čini mi se naranđa, jeste, tako da uvrstit ću dva butera za telo, kao i moj omiljeni proizvod od Maje, prvi koji sam probala, a to bi bilo, to bi bio ovaj dezodorans u obliku kreme, tako da to je nešto što zaista obožavam, koristim i želela sam da poklonim nekom od vas. I budući da sam ovo dobila na poklon, a imam zaista nebrojeno parfema i sličnih stvari, odlučila sam da ovo sačuvam za giveaway. U pitanju je BU paketić u kome se nalaze dezodorans, parfem i kao dezodorans, parfem u spreju. Sve je istog mirisa koji je zaista predivan. Pomirisala sam, ali kažem, želela sam da ostavim za vas, tako da ovo sve što sam sada nabrojala dobit će prva dobitnica ili dobitnik. Nadam se da vam se to dopada. U svakom slučaju, ja ću, vi možete napisati u komentaru, to ću vam ostaviti ispod videa, koji poklon biste želeli da dobijete, tako da kada vas putem random.org sajta izvučem, mogu da odmah odlučim kome ide koja nagrada, da ne bi bila pristrasna, jel? Slijede dve utešne nagrade, mislim, tako sam ih ja nazvala, jel? Prva od njih stiže u ovaj Purity Box kutiji, iz prostog razloga što su u njoj i proizvodi od nikela. Kao što sam rekla, stiže nam lijepo vrijeme, tako da sam se već odlučila za faktor zaštite. I u pitanju je nikel mlijeko za sunčanje sa kakaom, 30 SPF. I nikel kokosov maslac sa šargarepom, koja je poznata po tome da je dobra u toku za vrijeme sunčanja, da se brže i bolje prima boja. Tako da, to bi bilo to. Kao i nikel krema za lice, koja je bogato hidratantna krema sa smiljem. Ovo je krema koju ja trenutno koristim i sa kojom sam oduševljena, tako da sam odlučila da uvrstim i nju u ovaj giveaway. Druga utešna nagrada je također iz Purity Boxa i sadrži iste proizvode kao i prethodna, znači kokosov maslac sa šargarepicom i mlijeko za sunčanje sa kakaom, kao što sam već rekla, sa SPF-om 30, znamo li da mi ispadne. I u nju sam uvrstila i dva Maybellina ruža. To su dva ruža koje se meni dopadaju, koje sam dobila u februaru od Maybellina, tako da sam otišla i kupila i za vas ove dve nijanse koje se meni dopadaju, jer nisam željela, jel, da vam poklonim svojom. Tako da prva od njih je Crazy Pink, koja je ovako jedna ludačka pink nijansa, prava za leto. A druga je Magic Mobile, tako da, 245, to bi bila neka, samo ime kaže, jel, mov nijansa, odnosno ljubičasto modra buja. Tako da, to bi bile dve utešne nagrade, odnosno sve tri nagrade koje sam vam spremila za ovaj giveaway. Nadam se da vam se ovo dopada, to je najmanje što mogu da zaista u ovom trenutku učinim za vas. I pored svih svojih obaveza, zato kasnije video, trebala sam da ga objavim još pre dve nedelje, međutim nisam stigla, tako da nadam se da se ne ljutite i nadam se da će dosta vas učestvovati i da ću obradovati tri osobe uskoro.
cveću, naravno ostaviti u opisu videa, kao što sam već rekla, ponavljam se kao papagaj naravno. Tako da, to bi bilo sve od mene za ovaj video, ljubim vas puno i volim i nadam se da ćemo nastaviti da se družimo ovako lepo i u ovoj godini. I to bi bilo to, ja vas do narednog videa puno ljubim i pozdravljam. Ćao!